Dobro, kolika je vaša plata, gospodine Orbović? Moja plata? 100.000. 100.000 dinara? Da. To vam je plata... 109.000 tačno, da ne budete poslova i da... Je li to samo plata koju primate u sindikatu ili... Da. A što se tiče socijalno-ekonomskog savjeta? To primaju svi članovi, znači, izuzev članova vlade, 33.000. Znači 109 plus 33, dobro, ali 109 plus 30 to je prilično visoka plata. Pa dobro, ja ne pitam vas koliko imate platu. Pa dobro, ja nisam u istom položaju koji vi. Jeste kako da ne lepo izgledate, vrlo interesantno koliko primete. Znači da bi tako lepo izgledali, vjerovatno morate da uložite... Kako ste došli ovde na N1 televiziju? U to isto, kolima. Vozač vas je dolazi. Da, možete onda tako i da razumete u kakvom položaju žive radnici. Da, živim sa njima u okruženju i sam sam bio u tom dan danas možda nešto većim, ali ta primjenja nisu... Dobro, koji su konkretni rezultati toga što ste lider i na čelu ste sindikata? Koji ste konkretni rezultati toga, osim što kažete da je položaj radnika težak, za 1. maj se isto drži neki govor, koji su konkretni rezultati? Da li recimo na tom savjetu... Kada postavljate tako pitanje, znači možete da postavite da pitanje, znači da okrenete i postavite pitanje predsjedniku države, koji su efekti ove države kad ovako... Nećemo pitati kada oni budu došli. Kada pitate poslodavce koji su efekti kada je cela privreda propala. Znači to i sa te tačke gledanja, očito da i mi imamo ove probleme. Šta mislite, šta bi sve bilo da nije bilo sindikata? Znači, ja nisam ja nisam sindikat. Sindikat je organizacija, postoje 5-6 centrala sindikalnih, znači, koji se bave ovim poslom. Mi se pričamo o vama, ne pričamo sad, ne treba prebaciti odgovornost. To je prosto nemoguće govoriti o jednom čoveku, a ne govoriti o celoj organizaciji.